Ja sam njih samo doveo na probu. Kako probu, molim te, pa za 2 godine na probu? Pa ja prijatelju dugo probam. U ostalom, žena se ne uzima za jednu noć, nego ceo život. A ne, neće ti zoveš nijedno. Ti sutra ideš u Frankfurt po Elzu. Ja u Frankfurt? Bog mene, moraš. Ako je zbog tebe, onda idem sutra u Frankfurt da ti je dovedem. I dogovorim. Dogovorim. Dok si pod mojim krovom, sve me interesuje. Odgovori, koliko imaš Marija? Jesi ti čovek ili pumpa? Ja bih malo... Ajne, trajne. Boli me glavuđa. Ovolika. Da? Biti će na njom spirin. Ja ću prio da vam je namestim. Rekao sam ja, prijatelju, nećete dugo s kiselom vodom. I meni je to dolazilo. Navreti u glavu pa ne možda izdržiš. Hoće se zna red na koja vrata da zakucaš. Platiš pa platiš. Kad sam ja učio školu, za matematiku mi je bilo potrebno samo šaka pasulja. I sve se rešavalo na zrnca, prosto ko pasulj. Pa zato si tako obrazovan. Pa jeste, ti si završio sve te visoke škole. Znaš kad ćeš ti da rešiš taj njegov zadatak? Kad ja dobijem nagradu. Koju nagradu? Noblesovu. Pa no, šta si radio sa dve? Evo šta sam radio. Mama, uđem ja kod jednu sobu. Kada mene skoči, Antonio,